Martina, pošto si ovde u Beogradu, ja sam čuo da se u Hrvatskoj mnoge reči promenile i da se u Hrvatskoj daju neki novi nazivi za neke poznate stvari. Ajde da probaj. Evo, imam neke reči pa da mi objasniš da li uopšte postoji i da li nešto znači. Ajde. Dodirnik. Koga? Šta je dodirnik? Dodirnik. Koga da se dodirnik? Dodirnik. Da. Ne znam. Touch screen. Dobro, ajde dalje. Može, šta je opuštaonica? Opuštaonica. Kafana. Ne. C, odgovor je C. Možda spa. Bravo. Bravo, wellness ili spa, da? To je izmišljeno, nemoguće. Dobre, ja ti ću šta ajde, su moji stvari, možda je bilo... Ti, je ti si bio skoro ruke, u Zagrebu, da? Ovo je iz prve ruke, malo pre sam došao iz Zagreba, zapravo. Ajde. Ajde. Šta je raskrižje? Raskrižje to je, kako se kaže? Raskrsnica. Raskrsnica. Dobro, kružni tok raskrsnica. Šta je proširnica? Proširnica. Ono što nije raskrsnica. Široki lep. Žuta traka. Žuta traka, da. Nije, stent, stent. Kad se ugrađuje, da. Šta je osjećajnik? Osjećajnik. Zaljubljeni muškarac. Ne. Ne. Ne, ne, ja sam Srpkinja. Srpkinja je majka mene. Emotikon, kao emoji. Stvarno. Da, osjećajnik. A šta je preticajnica? Preticajnica je traka u... Za preticanje, eto, to je to. Traka za preticanje. A šta je okolo trbušni pantalodržač? A šta je sin jastreb u gazdanovom gnezdu? Šta je sin jastreb? U gazdanovom, u vraninom. A šta je kovrđovo travo jedalo? Nevena. Kovrđovo travo ujedalo. To je, ali, ali se više na travu. To je ovca. Više se na travu ujedamo. I šta je, Martina, možda bude nekapnica? Nekapnica? Da. Kiša. To je ono gdje... Ne znam. Čep za vino. Nekap za vino. Što nekap? Otkud ja znam? Nekaplje, brate, kapreš. Pitaš mene, nisam ja, nisam ja izmičao reči. Gorki list, da se poslušam, otvorim Gorki bar. Prego što zapravo, dobro je, mislim, nije lako.